I slobodno pričajte vašim voljenim ljudima da volite narodnjake, jer je to, brate, prava muzika. Ja, na primjer, ja mislim da su narodnjački tekstovi prepuni smisla. Vi, gospođo, očigledno ne. Ja se izvinjavam, nisam znao da su ljudi iz Ministarstva kulture ovde. Možete da podignete ruku? A? Sad je u fazonu, ja ne dižem ruku, nije ovo kafana, ja u kafane ne idem, izvinite, molim. Narodnjaci, bre, imaju smisla. Dragana Mirković, edukativne pesme. Šta je smešno? Edukativne pesme. Da li mirno spavaš, luče moje? Ovo veče, da li te savest peče? Ja bolju pesmu o kondilomima nisam čuo.